moja devojče. Evo, leži, gledaj sad ovo. Pazi sad ovo. Pazi sad ovo, mrši iz kreveta. Gledaj sad ovo, mrši iz kreveta, gledaj sad ovo. Šta radiš? Hoćemo da spravimo nešto da jedemo. E, slušaj, sad ćemo spravimo pastu sa... Ne, nemoj da mi se odrši pa da je sve okej. Okay. Što nije okej, okay, a šta je bilo? Šta je, ono se desilo ranije, ženo. Nemoj me maltretirati, izvinim što se to grebao. Ono je bilo ranije. A ti čoveče, ti čuo šta ti pričaš za stolom? Šta sam rekao? Ti si se svrdao s mojim glavom. Daj, ne lupetaj, pa ceo svet vidi da se šalim. Bre. Pa je li tako? Pa i ja. Na primjer, neću da sad primjer. Neću da primjer sad dajem, neću da budem u tom klipu. O, slušaj. Ne.